lista. Kombinovano je minus 15. I sad kombinovana soba služi za pečenje. Pit pije, pivo. Znaš što je jednako stoji? Budiš, pa sad je isti pit pije. Mi kažem da neću vratiti. Slobno da si ja biti pečenje. Bilo je stvarno fantastično, publika je odreagovala kao i uvijek, naravno, našu kraljicu Snežanu prvu, nema zamene i svi utisci su stvarno pozitivni. Vi kolega? Pa nema šta, mislim, mi smo presrećni što smo ovdje, prvi put smo u Americi, ljudi su fantastično odreagovali, bila je skoro puna sala, stvarno hvala im svima što su došli. Mi smo provali puta i oni su bogami, tako da utisci su fantastični, evo vidi si po nama da smo srećni na smeni, tako da